Super Radio predstavlja. Pa boga mi, mi sada možemo. 12 sati i 13 minuta, poštovani slušalci, ovo je emisija Cool Presek na Super Radio. Moje prve gošće su nasmejane gošće i gošće koje rade jednu lepu akciju četvrtak 24. decembra. Kaže, humanitarno, edukativno, plesno veče u organizaciji polaznika škole za buduće branitelje ljudskih prava. Boga mi, u ovoj školi smo pričali podosta i čuli smo sve učesnike da je zaista jedno lepo iskustvo, a i to govore ove akcije, dakle, zaista postoje mladi ljudi u našem gradu koji žele da pokrenu nešto i potrebna im je samo mala podrška upravo nas, komšija koji smo tu i da kažemo bar imate našu podršku ukoliko ništa drugo. Mada su oni navikli na tapšanje i kažemo aha, lepo je to što radite, ali hajmo i da ih podržimo kada organizuju akcije. Upravo govorimo o humanitarnom humanitarno-edukativno plesno veče, a naše gošće su Danica Todorov i Nevenka Ilić. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. E, kako ste vas dve? Dobro. Fantastično. Dakle, za početak hajmo da upoznamo slušalce. Danica, da meni kaže kako je zamišljeno ovo veče i šta je ono što nas očekuje. Dobar dan svima, prvenstveno. Pa ovako, akcija je pod nazivom, originalni naziv je To Watch Us Dance is to Hear Our Hearts Speak. Odnosno, gledajući nas dok plešemo, slušate šta naša srca govore. Tako da je akcija zakazana za 24. decembar u svečanoj sali osnovne škole Sveti Sava sa početkom od 20 časova. Te ovom prilikom bih pozvala sve ljude dobre volje koji žele da učestvuju u humanitarno-edukativnom plesnom performansu da makar kao gledaoci podrže to veče. Ovo, kao što si već pomenuo par puta, akcija je humanitarno-edukativno plesnog karaktera, što znači humanitarna je prvenstveno zbog toga što se ulaz za sve gledaoce naplaćuje 100 dinara. Zaista mislimo da to nije neka velika suma, a nekima mnogo znači. Za gledaoce mlađe od 7 godina bit će ulaz gratis, besplatno, tako da slobodno povedite svoje klince. Pored ulaznica bit će svakako postavljena još jedna kutija za sve ljude koji prosto imaju potrebu ili žele da dodaju još nešto novca ili za same učesnike, odnosno plesače ili ljude iz udruženja koji prosto žele da doniraju neki novac, neki dinar, to će biti takođe postavljeno tu. Ono što još uvek ne bih naglašavala gde će sredstva da odu, naravno na samoj akciji bit će rečeno i bit će postavljeno pored kutija tačno na koje dve, u koje dve organizacije će otići ovaj novac. Edukativnog karaktera je zbog toga što imamo predavače, imamo 4 predavača koji će se oglasiti na temu protiv diskriminacije. Jedan od predavača biće gospodin Osman Balić, predsednik predstavništva Lige Roma Skrug, sa temom o diskriminaciji Roma. Takođe gospodin Predrag Stefanović, advokat iz Niša, koji će nam reći nešto na temu o rodne ravnopravnosti. Gospođa Ivana Stajković, mislim da ste nju upoznali u nekim od ovih emisija, koordinator udruženja Drugačiji zajedno za osobe sa intelektualnim smetnjama i drugi predavači koji će nam reći nešto na temu diskriminacije starih osoba. To je taj edukativni deo. Šta je još što nas očekuje upravo u četvrtak od 20 sati? Dakle, svako od ovih izlaganja pratit će po neka plesna tačka. Imamo različite plesne grupe, kao, na primjer, folklornu grupu Anit Mozaika za osobe sa intelektualnim smetnjama, razne tačke plesnog kluba Primavera, kao i romska grupa Loli Stars, tako da bit će, nadam se, zanimljivo za sve. Boga mi, jeste zanimljivo veče, 24. decembar od 20 sati, svečana sala osnovne škole Sveti Sava. Nevenka Ilić nam dolazi iz udruženja Drugačiji zajedno, je li tako? E, dobro, Nevenka je, boga mi, poznata u našem gradu, viđaju je ljudi tu i po gradu, ali i na raznoraznim televizijama. Nevenka, ajde ti onda meni da se predstaviš prvog. Dakle, ko si, šta si, odakle dolaziš? Ja sam iz Niša. Iz Niša, koliko godina? 31. 31 godina. I dobro, i šta ti radiš u životu? U životu Kolačić kafe. Kolačić kafe? Da. To je ono što si najponosnija na zemlji. Da. Reci mi, kako je zamišljen Kolačić kafe? Pa lepo, to se uđeš u Drugačiji zajedno, imate kecelju. Dobro. I onda u kujnu tamo treba ti tanjir da... I onda palačinke. Palačinke? Ne možem, da... Čekaj, ti u Kolačić kafeu pripremaš palačinke? Ne, ja samo palačinke spremam. Samo palačinke? A ko, a ko sprema one bakin kolače? Čini mi se imate i to? Pa i to isto, samo isto spremam šlag. Aha. I stavim preliv.
Preliv. A kako priprema, koji je najbolji recept za pripremanje palačinke? Ja obično kada pripremam, meni sve zagore palačinke. Ili su, obično me gađaju ljudi palačinkama, znači nikad nisam pogodio palačinke. Koji je tvoj recept tajni za, za pravljenje dobrih palačinke? A? Kako pripremaš to? Pa lepo, kući isto spremam. Isto kao i kući, tako, a jel se, jel bolje mleko ili voda ili kombinacija? Pa ne znam, ja sa mlekom spremam. Sa mlekom? Da. Dobro. Reci mi za ovaj četvrtak, 24. Ono što radite sa Danicom, jel Danica bila s vama kada ste pripremali sve? Jeste. Svet? Jel stroga Danica? Ne, uopšte nije. Pa, pa vidim nešto se sklonila od nje. Nikad pa... nije stroga, ona je tako fina. Aha, i šta ste vi s njom radili? Pa ništa. Kako ništa? Pričali? Ne, igrali smo korake. Igra? Aha. Korake, pa plešemo, pa šta mi se još? A jel pevate? Ne? Ne. Ne, a uz koju muziku plešete? Je li to neka salsa, šta je? A? Ili neka popularna muzika, šta je? Zumba. Zumbica i ples. Zumbica i ples. A, čekaj, ti, ali imaš partnera s kojim igraš ili sama igraš? Imam drugaricu. Drugaricu? Da. Dobro, i kako vam je vas da je, jel? Odlično. A reci mi, koliko vas igra, koliko vas učestvuje na ovom, u ovom plesnom delu? Koliko drugara iz tvog udruženja igra još? 7, 8, 10. Sedam, osam, deset, zavisi koliko... Da, koliko sada... dođu. A kakvo je raspoloženje? Hoće oni da igraju ili neće? Ili neki pa ko... hoće, neki neće. Jer me ne mogu da nateraju nikako da igram. Ja znaš, ja kad izađem negde, ja samo stojim onako, cirkam piće i gledam i drmam glavom. Nikad nisam zaigrao. Ne znam kako vi... E, pa onda se uključi, izvoli, kod Danice Todorov. A, znači mogu s vama da vežbam? Može. Dobro, a... Malo se smrša. A, smrša se? Da. E, pa sad si mi rekla. Na zmiju se smrša. Boga mi si mi rekla, znači ja treba da smršam, jel tako? Oh. Malo da se razgibamo. Aha, dobro. A jel su naprni ovi trenizi sa Danicom kad, su, kad ste vežbali? Ne. Hm? Ne. Šta samo ti... se uznoji. Oznojite se, dobro. Da. A šta ti je bilo onako najteže? Ti je bilo nekada kažeš, ma beži bre Danice, neću te gledati? Ne, ne. Hm? Ne kažem to. Ne kažeš, a je bilo lepo? Jeste. Lepo. Na šta si najponosnija do sad? Hm? Pa ne znam. Jesi se zaljubila? Ne. Ni, ne. Au, što tako, ne? Tako, ne zma sudbina, teško. Ej, nemoj tako, nemoj Ma, tako. Ma, nema. Što? Ja sam uvek nesrećno zaljubljen, uvek u kog se zaljubim, oni me su i otkače, ali dobro, nema vez. Biće nekad bolje. Nego, šta sam ono htio da pitam, dakle, u četvrtak od 20 sati, jel znaš imena ko sve od tvojih drugara učestvuje, a? A sad je teško pitanje, a? Nije. Nije, te, ajde, slušam te, koje su, koji, ko to su? Mirica, Gaga, Neša. Dobro. Čupka, Čup... Gaga Čupka. Čekaj, Čupka pa još jedna Čupka. Ne, Gaga Stevanović. Aha. Neša, Nenad Lazarević. Dobro. Milica, ona Nenina, ne znam, Stojanović. Dobro. Gaga Marijanović. Uh-huh. I ja. A, dobro, boga mi, tandem za, za svu pohvalu. A, koliko sati ima, koliko ćete da igrate vi? Hoćete 5 minuta, 10? Od 7.15 do... 7.15 do... Nije bila to trenizi. Mi tako trenizi radimo. Aha, a do od 7.15. Od koliko treba trenizi? Mi dolazimo tamo u drugačiji zanu, u 7.15 dođemo i mi se malo razgibamo, dobro, malo vežbice i onda, i onda radimo to. Zmiju, onda tako. Čekaj, kakvu zmiju? Sad si me zbunio. Pa zmiju, onu, ovako zmiju! Aha, zmiju. Dobro. Sve u svemu, vama je zanimljivo tamo, je li tako? Jeste. A jel su nešto organizatori pripremili da se popije nešto? Ali imate vi kad se oznojite da popijete? Ne. A ne pijete, a? Ja ne pijem kad se znojim. Da se ne prehladim. A ni neki vinjak, nešto, ne? Ne, nema. Ne, rakica ne? Nema. Samo sokove. Samo sokove, dobro. Danice, odakle ideja možda da se organizuje jedna ovakva akcija upravo sa članovima udruženja Drugačiji zajedno? Pa, kao polaznici škole za buduće branitelje ljudskih prava, nama je bukvalno pripala ta čast ujedno ovo, i obaveza da u toku jednog semestra uradimo ili seminarski rad ili uličnu akciju. Meni je prosto nekako primamljivije bilo, inspirativnije da radim akciju, tako da i prva akcija je bila zajedno sa njima.
Organizacija je bila fantastična, lepo smo sarađivali, tako da nije bilo nikakvih problema, te evo ih i na mojoj drugoj akciji. Dobro. Što se tiče škole, pitao sam sve učesnike, pa moram i tebe da pitam. Kako ti je bilo za vreme trajanja škole i šta je tebi donela škola, a ono što recimo do sad nisi imala? Iskustvo je zaista fantastično, sada nije to zato što moram ovako javno da kažem, zaista bih svima preporučila kad god naiđu na konkurs da se prijave. Apsolutno, naravno ono što svi kažu, naučili smo nešto novo, zato valjda škola i postoji, ali je iskustvo fantastično, imamo te ekskurzije, druženje je super, nekako je opuštena atmosfera, a opet zaista, zaista mnogo, mnogo, mnogo toga što čujemo tamo, što naučimo, prosto interaktivna saradnja sa ostalim organizacijama, fantastično. Dobro. Nevenka, zašto bi mi ti preporučila da ja dođem u četvrtak, 24. decembra? Šta je ono što ste mi vi pripremili da ja pogledam? Malo da... Da smršem, opet ja da smršem. Malo da se opustite i lepo da se radi. Lepo. Malo ruke. Aj, možemo mi da igramo s vama kad može. Vi... Može. Neće... Slobodno. Biće... Ima i mladi devojki i mladi momci. Izvolite. Dobro. Nevenka, hvala tebi na ovom lepom gostovanju. Hvala i tebi, Danice. Hajmo za kraj samo da pozovemo još jednom ljude. Ko će od vas dve? Ajmo, Nevenka. Ajde, ti da pozoveš ljude, recimo, kako bi nas pozvala u četvrtak 24. decembra? 24. decembra od 8 sati uveče. U svečanoj sali osnovne škole Sveti Sava. Hvala. Hvala puno i dođite obavezno. Hvala tebi na ovom gostovanju, hvala i tebi, Danice. Hvala vama. Poštovani slušalci, čuli ste, ukoliko smo nešto propustili, čućete naravno više o ovome, čitaćete naravno i na našem sajtu, ali snimit ćemo i sada uskoro jednu reklamicu, tako da ćete čuti sve detalje. A još jedan čovjek, ja mislim da Nevenka možda zna ovog čovjeka, Marijana Zdravkovića, ali znaš? Da, znam. Znaš Marijana? On je s nama, mi s njim s Marijanom, svakog će srede, imamo folklor. Imate i folklor. Nastupamo. E, pa on dolazi za 5 minuta ovdje kod nas. Hoćemo li da popijemo kafu pa da ga sačekamo? Može. E, dogovoreno. Dakle, Marijan Zdravković uskoro sa nama. Govorimo o novogodišnjem koncertu Ansambl narodnih igara i pesama Mozaik iz Niša. Propustili smo reklame. Budite uz Super Radio emisiju Cool Presek. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs